Istorija obiluje pogrešnim konceptima i tumačenjem, nekima nastalim iz neznanja, ali još više je namerno promenjena. Jedna od tih priča je priča o Bogumilima, koja je počela da se zloupotrebljava od sredine 19. veka sa austrougarskim planovima za zauzimanje Bosne, ali koristili su i mnogi drugi kako je kome odgovaralo, recimo komunistima da pokvare sliku o crkvi, raznim interesnim grupama da pomognu stvaranje veštačkih nacija i tako sve do danas. Danas se ta priča oživljava najverovatnije radom nekih službi, veštački se Bogumilima pripisuje običaj i verovanja kakvih nema u srednjem veku, jer etika u istoriji bilo mnogo i Bogumili nemaju toliku tradiciju niti su toliko rašireni kao što im se pripisuje. Priča o Stećcima je deo tih falsifikata, pre svega i taj naziv je verovatno pogrešan. Stari naziv je bio Mramori, a Mramori, grebnice, sami Stećci, to jest Mramorija, nemaju direktne veze sa Bogumilima i nisu karakteristični samo za Bosnu, nego ih ima po celoj Srbiji, Crnoj Gori itd. Mi smo ovde prikazali neke od spomenika sličnog oblika i simbolike iz Srbije. Istorija srednjeg veka ne može se napisati bez poznavanja teologije, istorije pravoslavlja i hrišćanstva. Bez toga ne mogu ni da se proučavaju srednjevekovni izvori. Nažalost, kod nas je veoma malo takvih istoričara. I u retke izuzetke možemo ubrojati Nikodima Milaša, Radoslava Grujića, ima ih još, a u novije vreme doktora Miodraga Petrovića. On je naš najveći stručnjak za zakonopravilo Svetog Save i u stvari on je jedini koji je ovo kapitalno delo kritički obradio. Pored prevoda zakonopravila, pri čemu je doktor Petrović sudskim putem sprečen da objavi drugi deo prevoda. On je objavio i mnoge naučne radove, neke i u formi knjiga. Ovde se bavimo radovima koji se bave bogumilskim pitanjem i takozvanom crkvom bosanskom. Rezultati do kojih je doktor Petrović došao pri proučavanju srednjevekovne i izvorne građe. Inače su bez premca po sadržajnosti, stručnosti i dubini u našoj nauci i na njih niko nije odgovorio, a možemo smatrati da nije imao prave argumente protiv iznesenih zaključaka. Njegovi rezultati nimalo se ne podudaraju sa domišljenjima koje se javljaju u domaćoj i stranoj historiografiji. Ključni problem zašto pre doktora Petrovića nije bilo ovakvog tumačenja podataka o Bogumilima je što je malo ko uopšte umeo da pročita zakonopravilo i da ga razume, a istoričari su zanemarivali ili uopšte nisu poznavali pravoslavlje i samu osnovu onoga o čemu piše Sveti Sava, a donekle i car Dušan u svom zakoniku. A zašto je to bitno? Pre svega očigledno je da su u tim dokumentima sadržana znanja i iskustva koje su naši preci sakupili, a to su jedini savremeni dokumenti u čiju verodostojnost možemo imati poverenje. Latinski, to jest katolički izvori su provereno nepouzdani, naročito kada je reč o pravovernosti nekih konfesija. Ova otkrića Miodraga Petrovića nisu nova, prvi put su objavljena još 1995. ali malo ljudi zna za njih. Mi smo o toj temi i malo šire razgovarali sa Milošem Stanićem, istraživačem i publicistom koji istražuje istoriju pravoslavlja i smatra da je profesor Petrović u pravu. Pa šta se u stvari dešava tu? Spominju se Bogumili na mnogo mesta, mnogo se priča o Bogumilima. Ko su Bogumili? Šta si ti došao u tvojim istraživanjima? Do kojih podataka? Pa došao sam do toga da su zapadni istoričari namerno zamrsili priču da bi sakrili istinu i da se to mršenje priče nastavilo kasnije i za vreme komunista, pa su tako silni akademici Srpske akademije nauke i Jugoslovenske akademije nauke napisali gomile radova na tu temu, da još više zamrse celu priču i izbune ljude. Bogumili se kao sekta pojavljuju u Makedoniji, provinciji Rimskog carstva, i oni su nastali kao posledica preseljenja stanovništva, jer je romanski car preselio Bugare i Srbe u Malu Aziju, a iz Male Azije dovukao Jermene, koji su bili u to vreme mnogo odaniji carstvu. Međutim, ti Jermeni su se vremenom uklopili u lokalno stanovništvo, stali na njihovu stranu i opet počeli da dižu pobune protiv Romeja, odnosno Bizantijskog carstva. Ono što se desilo tada je da bugarski car je organizovao crkvu, znači taj pokret jermenski je pomogao bugarskom caru da organizuje bugarsku crkvu i ona je, pa se onda dešava i misija Čirila i Metodija i ta slovenska pismenost se dešava u tom momentu i na tom naletu se organizuje bugarska crkva koja, odnosno nije to bugarska crkva, bolje kažemo možda slovenska crkva, ali pod okriljem bugarske države koja je u tom trenutku izuzetno jaka i ugrožava Vizantiju i tu sveštenici nose slovenska imena, naprimjer, ne znam, Radoje, Dragomir i tako dalje, Dobri gost i tako dalje. Stara imena sveštenika su često sadržala tu taj gost, Rado gost, Dobro gost i tako dalje. Uglavnom, to je početak stvaranja te neke slovenske crkve. Međutim, šta se tu sad dešava u vreme Nemanjića i u vreme Svetog Save, za razliku od Bugara, mi nismo, kako da kažem, mi smo bili deo Rimskog carstva. Znači, naša crkva je direktno povezana sa rimskom, odnosno romejskom crkvom. Dobili smo autokefaliju od cara, dobili smo Hilandar, dobili smo potpunu nezavisnost. Na konto toga naši sveštenici noše i dan danas grčka imena, što pokazuje kontinuitet države i na neki način bilo je to strateško opredeljenje Romejskog carstva da zaigraju na srpsku kartu, jer smo bili ispravniji kao hrišćani i njihovi saveznici, a ne na bugarsku kartu koja je dosta ugrožavala romejsku državu u prethodnim vekovima. Imali smo nekoliko bugarskih careva koji su osvojili Carigrad ili pobedili romejskog cara i tako dalje. Oni su se dosta plašili njih. Uglavnom, zašto Sveti Sava bira da bude deo tog projekta pravoslavnog koji podrazumeva da smo mi deo Romejskog carstva, a ne da razvije neku nezavisnu slovensku državu? Pre svega zato što bugarski, odnosno bogumilski sveštenici u tom trenutku imamo nekoliko dogmatskih stvari. Znači, bugarski, odnosno bogumilski tih sveštenici su bili dosta asketski. Znači, oni su, imamo u žitijima se piše kako su oni po ceo dan se bavili molitvom i postom i kako su mršavi, kako su u groznom materijalnom stanju, da šetaju u dronjcima, iscepani, što se jako uklapa u ono što mi znamo o tadašnjoj toj Bogumilskoj crkvi koja je nastala kao rezultat tih jermenske sekte koja je bila takođe dualistička. Znači, oni ne poštuju državu, ne poštuju zvaničnike, preziru bogatstvo, ne vole krst kao simbol, Bogorodicu odbacuju. Znači, oni su na jedan način iskreni vernici, međutim, na jedan način ulaze u jednu jeres koja sprečava nastanak države. Jer vi ako ste protiv elite, ako ste protiv države, ako ste protiv bogaćenja, čak i protiv porodice, znači te sve stvari smatraju nekim nasledstvom Romejskog carstva, vi onda ta vera nije dobra za državu i sprečava vas da država raste. Jer ne možete bez elite, vi morate da imate velike privrednike, morate da imate plemstvo, morate da imate neke intelektualce, morate da imate neke, u to vreme ti intelektualci su bili neki sveci pravoslavne crkve, a bogumili su bili protiv toga totalno. Znači, oni su bili protiv bilo kakve crkvene hijerarhije, bilo kakve državne hijerarhije, pa čak i porodične hijerarhije. Znači, zbog toga, to je jedan od razloga zašto Sveti Sava je sigurno video u tome zamku koja bi sprečila da se napravi jedna jaka srpska država. Jer ako ljudi ne veruju u državu, ne veruju u elitu, ne veruju u napredak materijalni, kako ćeš da napraviš državu? To je jedan razlog. Drugi razlog je to što su to ostaci stare bugarske crkve, koja sad u novoj srpskoj državi definitivno nije bila zgodna. Treći razlog je što u tom istorijskom trenutku car Kalojan, bugarski car, obećava svoju vernost papi. Znači, u tom trenutku kada je Sveti Sava, na primjer, pravio zakonopravilo i u trenutku kad se konstruisala srpska država Nemanjića, u tom trenutku je Carigrad upravo pao. Znači, glavni rimski grad, glavni grad Vizantije je osvojen. Car je u izbjeglištvu. Bugarska je obećala vernost papi. Cela Grčka je osvojena od strane Katalonaca i od strane plaćenika koje je Venecija dovela. Venecija je osvojila sva grčka ostrva i znači skoro cela Grčka i dobar deo Turske je osvojen od strane katolika i to se zove vreme Latinske republike, ili Latinskog carstva u stvari, ne Latinske republike, nego Latinskog carstva. Znači, to latinsko-katoličko carstvo je na jugu. Sa strane imamo Bugare koji su se obećali svoju vernost papi. S druge strane, gore, odnosno na severu, imamo Mađare koji su takođe deo katoličkog saveza i koji napadaju Hrvatsku i Bugarsku, gde su takođe Srbi, odnosno Sloveni, kako god da hoćete. Uglavnom, mi smo okruženi sa svih strana s katolicima i u tom trenutku Sveti Sava se rešava da podigne barjak pravoslavlja. Zato mu nisu odgovarali Bogumili, jer su Bogumili u tom trenutku bili ostaci Bugarske crkve, koja je u tom trenutku dala obećanje papi na vernost, i oni su u svom principu dualisti. Znači, oni filiokve, profesor Miodrag Petrović, koji je najveći autoritet za istraživanje zakonopravila, on je napravio jako dobar rad na temu Bogumila i Bogumil je svrstao među katolike u tom trenutku, zato što njihovo tumačenje filiokve, to jest tumačenje Svetog Duha, Svetog Trojstva, je u stvari katoličko tumačenje. Tako da, kada mi pričamo u srednjem veku o borbi protiv Bogumila, kada o tome govore naši srednjovekovni spisi, misli se na borbu protiv katolika. Znači, vi ste u tom trenutku imali ostatke jedne jeretičke crkve. Šta znači jeretička? Znači, nije potekla od Rimskog carstva, nego se odcepila. Jeste ona bila slovenska, ali za nju su se borili katolici i Bizantija. I oni su se obećali katolicima i u tom trenutku Bogumili nikako ne odgovaraju da se pojave u Srbiji i zato Sveti Sava i Nemanjići se bore protiv Bogumile. Ta borba nije bila nikako krvoproliće, jednostavno osnovana je nova država gde su se oni utopili i utopili su u naše sadašnje pravoslavlje. U srednjem veku kad se Bogumili pominju iz naših izvora, iz srpskih povelja, onda se govori o borbi protiv katolika. Znači, to je veliko otkriće za koje je zaslužan profesor Miodrag Petrović, zato što ljudi su pogrešno tumačili Dušanov zakonik. Mi imamo prevod Dušanovog zakonika, jest da ga je malo ko čitao, ali mi ga imamo, i u tom Dušanom zakoniku se često pominju Bogumili. Danas znamo da i despot Stefan Lazarević i Dušanov zakonik i Sveti Sava, kada pominju Bogumile, oni u stvari govore o borbi protiv katolika. To je jako bitna stvar za našu istoriju, jer je na neki način borba protiv katolika nevidljiva. Mislim, mi znamo da postoje neke ogromne razlike između pravoslavaca i katolika, ali nema pominjanja na taj način u poveljama, odnosno oni pominju latinsku jeres ili češće na Balkanu Bogumili, jer su Bogumili bili neka vrsta unijata na Balkanu, kao što imate sad unijatsku crkvu u Ukrajini koja priznaje papu, ali su kao pravoslavni. Tako su Bogumili bili u to vreme na Balkanu. Oni su bili trojanski konji, oni su bili prethodnica katoličke crkve i zato se Nemanjići protiv njih borili. Sad, kada zapadnjaci pominju Bogumile, zato su istoričari Titovi i jugoslovenski kasnije uspešno napravili zbrku. Vatikan kada pominje Bogumile, i on pominje njih kao pravoslavce. Pa je Vaso Glušac napisao knjigu o Bogumilima u kojima tumači da se radi o pravoslavcima, što je na neki način jeste, on je takođe u pravu. Znači, Bogumili koje pominje Vatikan u svojim spisima i Venecija, u Bosni pre svega, misli se na Bogumile u Bosni, oni jesu bili pravoslavci, jer katolička crkva je u tom trenutku u zaletu, u krstaškim pohodima, i oni njih doživljavaju kao sektu. Oni su svesni da su oni pravoslavci i oni označavaju kao jeretike, tako da imate to dopisivanje tvrtka kralja sa papom u kojima on obećava da će uraditi ovo, uraditi ono, međutim papa ga optužuje da on čuva Bogumilsku crkvu, a u tom trenutku to je pravoslavna crkva. Odnosno, to nisu više ovi isti Bogumili s kojima su Nemanjići imali problem, jer u vreme Nemanjića još je bila živa ta Čirilo-metodijevska misija i ostaci bugarske crkve koja se okrenula na katoličku stranu. Tako da, kasnije su istoričari to jako lepo iskoristili da potpuno zamrse situaciju, i inače je zamršeno kad to krenete da čitate. Evo, meni je teško da objasnim, a kada čitate imate barem 10-ak okreta kada su u pitanju katolici, a kada su u pitanju pravoslavci. Jednostavno, i mi smo ih gledali kao jeretike jer nam nisu odgovarali, a i katolici su ih gledali kao jeretike, međutim oni ne govore o istim Bogumilima. Bogumili u Srbiji i na teritoriji Nemanjičke države nisu isti Bogumili koji pominju katolički izvori. I prema tome, kada gledamo našu istoriju i naše povelje, treba tumačiti tu borbu protiv Bogumila kao borbu protiv latinske jeres i protiv katolika, jer je to unijatska jedna struja bila koja je bila za ujedinjenje, kao što i danas imate u crkvi, samo sad je mnogo jače.